E mi ćemo sada da pogledamo kako izgledaju naslovne strane današnjih dnevnih novina. Ovako, dakle, Blic na naslovnoj strani. Predsjednik Vučić najavio obaranje cena 20 osnovnih artikala. Od srede jeftinije mleko, jogurt, piletina, kafa, pelene. To je jedna od tema kojom se mi bavimo ovoga jutra i naravno centralna tema u svim medijima i naša centralna tema danas jeste velika pobjeda naših košarkaša. Orlovi preslišali Kanađane za zlato sa Nemcima i to je naravno najlepša vest ovoga jutra. Srpski telegraf na naslovnoj strani, ekskluzivna fotografija, ovo je novi vođa Škaljaraca. Oni donose tu priču, svi za jednog, jedan za svi. Ovo je sada čuveni moto našeg selektora koji svi prenose prethodnih dana. I predsjednik Vučić kaže za svakog penzionera 20.000 dinara mimo povišice. To je jedna od informacija koje je prenao predsjednik juče. Penzioneri dobijaju po 20.000, pojeftinjuje čak 20 namirnica, dakle to je rekao predsjednik juče na konferenciji za novinare. I ovo predsjednik poručuje opoziciji, ne dam da uništite Srbiju, izbore ćete dobiti još samo da pobedite i naravno će utepamo i ti Nemci. To je naslov u Informeru kad je reč o košarci. 20.000 dinara svakom penzioneru i tu vest donosi dnevni list Alo, košarkaši naše zlato, nacije u transu, čudesni orlovi u nedelju u 14.40 igraju za titulu prvaka sveta. Vikend vesti, juriš na zlato, Srbija pobedila Kanadu 95-86, a borba za tron u nedelju. A predsjednik Aleksandar Vučić govorio o teškoj situaciji na Kosmetu, sila bez granica, režim Aljbina Kurtija se ne bavi ničim drugim osim maltretiranjem Srba, to je rekao predsjednik. Danas na naslovnoj strani košarkaši Srbije pobjedom nad Kanadom plasirali se u finale Mundo basketa, ispraćeni kao otpisani, vratit će se odlikovani i to je glavna tema i u ovom dnevnom listu. Kurir na naslovnoj strani Srbija-Kanada 95-86, supermoćna Srbija demolirala Kanadu, Nemci vi ste sledeći, zgazit će vas vaš Kari Pešić, to je naslov u Kuriru. Politika, najava predsjednika Aleksandra Vučića uz penziju u novembru po 20.000 dinara i naravno i oni se bave košarkom i donose i ovu priču. Šmit upozorio je Dodika da mu predstoje neugodni trenuci. Novosti na naslovnoj strani, košarkaši u finalu Mundo basketa, vreme da se zlato vrati svojoj kući. To je naslov u novostima, penzionerima po 20.000 dinara cene idu na niže. Portal b92.net, bolje cene namirnica koje važe od srede, pa sad oni donose spisak tih namirnica. I telegraf.rs, Srbija je u finalu Mundo basketa, Pešić i Orlovi preslišali Kanadu i borit će se za novo svetsko zlato. Eto, tako su izgledale naslovne strane današnjih dnevnih novina, a i vlast i opozicija u kampanji su pre kampanje, jedni otvaraju, drugi blokiraju puteve u istom maniru i u Skupštini Srbije. Uprkos pokušaju obstrukcije, uz zvuk pištaljki i vuvuzelja, usvojeno je više od 20 tačaka dnevnog reda, uključujući rebalans budžeta. Štampu i nedelju za nama prelistamo sa kolumnistkinjom Nedeljnika Ljiljanom Smajlović i sa programskim direktorom Demostata Zoranom Panovićem. Dobro jutro, dobrodošli. Hvala vam što ste ovde ovoga jutra. Mnogo je ovih lepih tema kad je reč o sportu, ali mi se, nažalost, nećemo tim temama baviti. Mi ćemo se baviti tim temama o 9 sati. To je naša tema, naravno, jutra. Košarka, mislim, ako baš vas znam da želite, evo, Zorane, da kažete šta nama, evo, svima znači ovo što su radili kao društvu, ovo što su napravili košarkaši, zaista neverovatan uspeh. Pa da, veliki povratak samopouzdanja i i ono, evo, ja sam sinoć čak išao da se posjetim, ja se sećam 78. Bio sam na prvi razgled, sam gledao u Manili Sovjetski savez SFRJ i kad se setim one reprezentacije i Kićanovića, Dalipagića i ta Manila ima eto neku simboliku, ali sad je možda lepše još što je Srbija, mislim, i čak ono kad je bila ranije i u Indijanopolisu, ali je bila Srbija i Jugoslavija, ali ovo kad je Srbija, onako deluje baš dobro. Da, da, da. Ljiljo, jel pratite?
Ja ne pratim. Ja sam jedino primetila neki strašan hejt prema tom našem selektoru koji je ispao spektakularan. I radujem se naravno za Srbiju, a radujem se i za njega što je doživeo ovu satisfakciju, zato što to vidim u kontekstu ovih naših ratova, ovih kampanja, mržnje i tako dalje. On je ispalo je sve drugačije od onoga što su ljudi govorili po društvenim mrežama, onako zajapureno. I ono kako se već sada radi kad hoćeš da nekoga oblatiš. Da, da, vidiš koliko se svet promenio. Naprimjer, te 78. koliko je bilo manje država. Kad pogledamo samo Sovjetski savez i SFRJ u finalu, koliko je sada više država? Da, pa dobro, može i tako da se gleda, ali možemo da poredimo i sa 2002. To svi porede sad sa Indianapolisom. Da, i to je važna paralela, ali hajde da se mi bavimo ovim našim političkim temama. Evo, najprije, Zorane, pitanje za tebe. Šta misliš, da krenemo od nekog, da tako kažem, početka? Zašto je opozicija promijenila taj svoj stav o izborima? Dok su trajali protesti, oni su govorili da su izbori Vučićeva podvala, da je to stvaranje haosa i slično. Sada imamo to da jedan deo opozicije, pa praktično svi traže izbore, samo čini mi se ne slažu oko toga koji izbori. Pa dobro, ja sam rekao malo cinično, malo necinično, ali u ovom društvu podela neka vrsta, sad je konsenzusa, neka vrsta konsenzusa je postignuta. Opozicija sad traži izbore, naprednjaci da čekaju izbore i to je ipak neki konsenzus. S time što ste najmalo teži deo pitanja, to je modaliteti kako će taj konsenzus da se sprovede u delo. E sad, tu imaju naravno... A što mislite, što je njih opredelilo da se predomisle opoziciju? Pa dobro, pazite, neće, ti zahtevi su bili teško ispunjeni, razumete? Kad bi te sve zahtjeve faktički ispunio, malo ne bi, to bi bio neki način gubitak i vlasti. Jel to ipak neke suštinske tačke jedne vlasti, a to su te političke i medijske, jer je medijska komponenta, ali je suštinski bitna za vlast, razumete? Tako da, e sada mi ćemo imati situaciju da vidimo da li je postoje nešto što je deo izborne te priče i pre ovih događaja koji su inicirani, nažalost, tim jezivim masakrima, a to je da je i posle beogradskih izbora prošle godine postignut dogovor faktički tada najjačeg lidera opozicije Dragana Đilasa i predsjednika Vučića o nekoj vrsti dogovora o raspisivanju vanrednih beogradskih izbora. I to je dogovor, jer Vučić je onda rekao da je, ja mislim da je on prilično osjetljiv na reč legitimitet. A legitimitet SNS-a, njihove vlasti, jeste najupitniji u Beogradu. Sad, s te strane su beogradski izbori jedna vrsta možda očekivane stvari i ispunjavanje obećanja koje je dao predsjednik Vučić. A s druge strane, parlamentarni izbori su ipak vezani opet za Vučićevu obećanje, što u politici ne mora znači ništa. Mislim, politika je jedna fleksibilna stvar, a to je da je vlada Ane Brnabić oročena, znači na 2 godine. Znači, što znači da bi faktički ti parlamentarni izbori bili na proleće, kada idu redovne, tako lokalni, pokrajinske. Sad je to za opoziciju, jeste interesantno što opozicija je generalno bila protiv da se izbori spajaju. Sad bi možda i pristala. Ne, sad traže oni beogradske parlamentarne. Pa da, to je. Taj deo opozicije. Ali to je pitanje, jel pazite, mi ovdje imamo, kao da imamo neku malu taktičku nekada igru za neku, a s druge strane, kao da niko ne govori o izborima kao nekoj situaciji koja bi morala da da neke odgovore na suštinske dileme i probleme ovog društva koji su zaista, zaista ogromni. Da. Pričat ćemo da, kako vama izgleda ta promjena taktike ili šta već opozicije koja sada traži izbore. Videli smo u Skupštini one pokušaje obstrukcije, one pištoljke, vuzele. Pričat ćemo o tome kako vam je to izgledalo. Pa ja u stvari mislim da je ovo vaše pitanje dobro. Zašto su preko noći promenili? I na to pitanje nismo dobili odgovor i niko ne osjeća ni potrebu da nam to objasni. Recimo, onom momentu kad su stotine hiljada ljudi stvarno bile na ulicama, ono je bio trenutak gde sam ja mogla da razumem da vlast kaže čekajte, ako su ovoliki protesti, i ja bih na mestu vlasti tada razmišljala o izborima zbog
legitimiteta. Ali sada nije ta situacija. Vi ste preko noći promenili bez nekog objašnjenja. Ja sam se radovala od juče da Zorana ovde jutro čujemo, jer se sve pitam, znate, novinar se u ovakvim situacijama kad se čini da nije jasno uopšte zašto je neko to, ja mislim, postoji neka informacija koju mi ne znamo. Postoje neki trendovi u istraživanju javnog mnenja za koje mi možda nismo čuli, a neko je dobio neku informaciju koja ga vodi. Ili neko ima neki, je uočio neki trend u istraživanju. Nema razloga da misli da je ovaj trenutak bolji da se zahtevaju izbori. Razumete, može i to da bude. Da, ako ne možemo... Jer ono je bio poprilična blamaža kad su ove opozicione televizije proglasile ono oko čega građani nemaju kompromisa, to je samo žele da mi dobijemo frekvenciju, odnosno da Nova S dobije frekvenciju, onda se ispostavilo da je to zapravo istraživanje rađeno unutar Facebook grupe fanova protesta. A to je nama predstavljeno na opozicionim televizijama. Evo šta je većinsko... Evo kad bi građani morali da od svega odustanu, a da samo od jedne strane ne odustanu šta bi hteli, to bi bila peta frekvencija za Novu S televiziju. I onda sam videla da je veoma mnogo ljudi koji su učestvovali u protestima rekli, čekaj, ne hodam ja mesecima za petu frekvenciju za Novu S televiziju. Tako da, ili postoji neka informacija koju mi ne znamo, ili je ovo nešto oko čega opozicija barem može da se ujedini, može da kaže evo svi smo za ovo, oko tog cilja su se. I ovo što kaže Zoran, juče sam videla Mariniku Tepić, sam sinoć videla kako kaže, naravno da ostajemo pri ovim drugim zahtevima protesta, ali njih ćemo sve ispuniti kad dođemo na vlast. Znači, izbori su put da dođemo u situaciju da možemo da ispunimo ovo što narod kaže. Da, dobro, dakle, negde smo se saglasili da ne znamo, nije nam jasno zbog čega su oni promenili te svoje ciljeve. Taktičke, mislim, možemo doći u situaciju apsurdnu da opozicija zahteva jedinstvene izbore, da Vučić traži razdvojene, mislim. To je pitanje neke konjunkture, razumete. I ovo što Ljilja kaže, peta frekvencija, ne šetaju ljudi zbog pete frekvencije, ali žele da se vidi da šetaju na televizijama. Na mnogim se televizijama ne vidi da šetaju. A ja ne znam na kojim se ne vidi. Pa dobro, mislim. Evo iskreno sad, trenutno. Interpretira tako u sasvim drugom kontekstu. Ali iskreno, ako ćemo pošteno, videli su svi. Evo, videli su gledalci naše televizije, videli su gledalci Pinka, videli su gledalci RTS-a. Dobro, nemoj sad kolegin sa pričom, videli su, ali mislim, realno, medijska situacija u Srbiji nije dobra generalno. Ne, ne, ja nisam ništa, ja sam mu rekla da su videli. Realno je da su videli, jel tako? Da se šeta. Dobro, kolegice, vidjeli su. Zna se šta je profesionalizam u izjašnjavanju, u izveštavanju. Ja nisam sa time da ulazim u te sada da analiziram televizije. Nisam ništa na to. Samo sam na ovo da li se vidi ili ne vidi, jer sam zaista na to osetljiva i radim na jednoj televiziji na kojoj se stvarno videlo. Pa prosto mi smeta kad neko kaže da se ne vidi. Dobro, ja ne kažem za vašu televiziju nešto sa specijalno ovde, ali... Dobro, ovo je pa sad, mislim, izbori su, ali... Sad je pitanje kakvi izbori, razumete, da li izbori koje smo već imali, da li će ti izbori biti u kom vremenskom periodu, mislim, to su sve sada dileme koje otvaraju određene političke procese. Čini mi se da ste htjeli nešto samo kratko, pa ću onda da... Ja ću potrebio reč profesionalizam. Ja mislim da je on u pravu, oni hoće ne petu frekvenciju, oni hoće da vide proteste, a i žele da oni budu interpretirani onako kako su interpretirani na N1 i Nova S. Nije dovoljno da vi pokažete proteste, mada ja mislim da je dobar put da se dok protesti traju, razgovara sa učesnicima, razgovara i sa liderima i da se to vidi na svim televizijama. Međutim, oni žele da, to je inače, to je svakde u svetu, to je sada nova normala u novinarstvu je da građani hoće da čuju ono što oni hoće da čuju. Hoće da čuju na televiziji interpretaciju koju oni žele. A ja sam juče gledala te televizije. Znate kako to izgleda? Koleginica na, sad ću možda da pobrkam Novo S ili N1, ali čini mi se na Novo S, da ona kaže
mora da se ide, ona govori kao da je organizator, ona kaže ide se na Pink jer Pink i dalje targetira i tako. Ona ne citira nekog lidera opozicije. Druga koleginica u Kragujevcu kaže mi moramo da se okupe. Ona kaže ne, hoću da kažem oni moraju da se okupe. Znači to je vrsta pokrivanja. Znači ne traže građani na ulicama profesionalizam od medija, nego oni koji su nezadovoljni traže da se sa simpatijama, ono što su sa RTS-a nazvali izveštavanje, sa postregale. Roger Ailes, koji je pokojni CEO Foxa, je rekao naši gledalci ne žele da budu informisani, žele da imaju iluziju da su informisani. Da, naravno, to jeste stara priča, ali zar nije interesantno? Samo da kažem, on je to rekao, ali on je također rekao još jednu stvar koja je još bolja. On kaže, oni hoće da čuju ono što hoće da čuju i hoće da to čuju onim tonom koji hoće to da čuju. To je, znači, nije on rekao gledaoci su glupi, nego je rekao tačno ovo kakvi su i naši gledaoci. Da, rekao je isto, ako ne kontrolišeš vesti, one po automatizmu kreću u levo. Jao, to su i pre Rodžera Ailesa otkrili, izvini. Znači, da je važna kontrola informacija, to mislim da nam i ljudi na ulicama govore. A znate što meni, možda je promaklo ljudima, meni je bilo interesantno sad kad ste vi pričali o tome, o Pinku, kad ste pomenuli Pink. U čitavom ovom haosu oko svega toga i traženja da se ukine ta zadruga i tako dalje, vi pre neki dan imate informaciju da je SBB, čije vlasnik je vlasnik N1 i Nove S, daje kanale zadruge besplatno svojim korisnicima, pošto sam ja jedan od tih korisnika, znam to, u septembru. SBB nam daje besplatno kanale zadruge. U septembru. Pa ne znam ja sad te detalje, ali ja jednostavno znam da su N1 i Nova S kablovske televizije, da postoje nacionalne frekvencije i da je to apsolutno glupo porediti. Ove dve televizije su uticajne, ali je smiješno porediti značaj kablovskih televizija i značaj nacionalnih frekvencija. I tu je glupo govoriti ko ima dominaciju, a ko nema, razumete? Mislim, ja kako tu polemiku vodimo. Ja ne kažem, možda bi najbolji izbori u Srbiji bili da imaju dve koalicije, da jedna bude N1, Nova S protiv nasilja, druga bude Pink, Happy, predajani opcija. Možda bi to dalo najbolju sliku kako razmišlja Srbija s time da ove dobiju isto malo, bar jednu nacionalnu frekvenciju, da bi bili konkurentni. Pa dobro, eto, vi niste možda u tom meritom u stvari. Tako da jednostavno medijska situacija je bitna, suštinski bitna za slobodne izbore i tu nema dilema. Ali mislim da ovde ne mogu mediji biti najbitniji, ali da bi ove druge teme dobile značaj, bitni su mediji. Ja ovdje kažem, pogledajte sada izbore u Poljskoj u oktobru. Poljski analitičari govore o tim izborima maltene kao značaju kao 1989. kad je pravljen okrugli sto vlasti opozicije, jer se poljsko društvo nalazi u ogromnim dilemama, previranjima i unutrašnjim i spoljnopolitičkim. Tako mislim da se naše društvo nalazi u velikim dilemama, u velikim konfuzijama i mislim da ako imamo izbore, oni moraju zaista biti na ozbiljna debata o suštinskim stvarima ovog društva, gde idemo, šta hoćemo, Kosovo, sve to, a ne da to bude opet jedna zamajavanje medijsko, ko će da nakalemi koliko mandata, to jednostavno je loš put. Ja sam samo htjela da kažem, kad si ti rekla da je zanimljivo što će... Da, nam pokloniti, poklanja nam SBB zadrugu. Te užasne generatore nasilja nam poklanja, to što truje Srbiju i tako dalje, ali meni je zanimljivije ovo drugo. To što United Media ne želi da se njeni, odnosno pravi neke uslove koji su očigledno nemogući za zadovoljiti, da bi se prikazivala na drugim kablovskim provajderima. Znači, mi ne možemo da ljudi koji... Ja sam na SBB-u jer ne bih mogla da gleda, a meni jedan, a ne mogu da sebi to uskratim. Dakle, oni ne žele da budu na nekom drugom provajderu, a to, ja ne znam da li je to isključivo poslovna logika ili je to potrebno da bi moglo da se kaže pola Srbije ne može da nas gleda, to je razlog što opozicija nije na vlasti, kad bi svi imali priliku da vide ovakve profesionalne informacije kakve mi emitujemo kad pokrivamo proteste, onda bi opozicija došla na vlast. E to je, ja ne znam, ta sinergija između, da li je to između poslovnih interesa medija i
njihovih političkih simpatija. Ajde vidimo šta je sad na strani vlasti. Zašto bi vlast, prosto pričala o tome, zašto opozicija je sada promenila mišljenje, zašto vlast izlazi u susret opoziciji ako raspisuje izbore? Šta su njihovi motivi? Pa dobro, rekao sam prvo, pitanje legitimiteta je uvek pitanje koje verovatno predsjednika Vučića nervira i on želi da ima uvek da je potvrđen u toj izbornoj volji. Znači, jednostavno je sad to problem, razumete, mi... Ovo je isto koalicija na vlasti, razumete? Znači, tu je prednost vlasti je što ima jasno definisane partije i s te strane oni su prilično tu definisani s time što je SNS uspela kroz sve ove godine da na neki način neke druge koalicijne partnere apsolutno marginalizuje i napravi ih nebitnim i to je sva faktička koalicija 3-4 partije s time što se vidi da i u ovakvoj dominaciji SNS-a neka partija može svoj programski kapacitet da ostvari u punom značaju. Pogledajte ovih 20.000 za penzionere, pa to je uspeh PUPS-a, razumete? To je upravo to. Ako se setimo da je i stari predsednik PUPS-a Jovan Krkobabić napravio jednu čuvenu formulu 3P, penzije prate plate. To je ovo sada što... Tako da jednostavno i tu ima prostora neka koalicijna partija nešto napravi, ali vamo sa strane opozicije je problem što više ljudi protiv vlasti nego što glasa za ovakvu opoziciju. E sada je to problem da se jednostavno neki način opozicija proba da artikuliše to nezadovoljstvo, a to je teško raditi bez organizovanih političkih partija i mislim da je to veliki, veliki problem pred njima, a drugi problem je onaj što se pokazao i na izborima 2003. da opozicija nije imala snage da iskontroliše, iako je imala Beograd na tacni, nije imala snage da iskontroliše izbore ni u centralnim beogradskim opštinama. A SNS je, to se u teoriji zove kapilarna partija, oni maltene imaju svoje organizacije do mesne zajednice, znači i vrlo su jaki na terenu, to je jedna velika mašinerija i čak imamo, evo Vučić je dao verovatno nalog odborima da se mobilišu izborno, ali on to radi nekada i kada nema izbora, to su kao vojskovne vežbe, da se jednostavno partija dobije svoju mobilnost i da ima neki način treninge za prave situacije. Sada, s druge strane, za organizaciju je dobra ta kapilarnost, ali opet to dovodi do jednog vrlo nezgodnog često poistovećivanja partije i države i Vučić jeste napravio jednu svoju formu etatizma koja zaista na neki način izjednačava partiju i državu i ovdje se često zanemaruje da je opozicija, nije bitno da li je neko za opoziciju ili nije, nego je bitno prihvatanje opozicije kao jedne od temeljnih institucija sistema. Znači, nema sistema demokratskog bez opozicije. Čim pokušavate da je predstavite kao neku antisistemsku kategoriju, kao neke izdajnike, mislim, kao... Sad je Vučić čak bio i duhovit, imao je neku ciničnu opasku da je opozicija. To su, kaže, ostaci bivšeg režima koji sebe zovu opozicija, razumete? Da, to sam ja primetila. Da, sad kad se, barem ova opozicija koja sebe zove prozapadnom, on ih naziva ostaci bivšeg režima. Da. S time da je on uzeo pola tog bivšeg režima u svoju vlast. Da. Ja sam samo da kažem ono što je neobično meni, je što i zato bih voljela da nam Zoran kaže je li se nešto tu promenilo. Dakle, uvijek je bilo da Vučić odgovaraju izbori istovremeno. Naprimjer, ne samo beogradski, nego i parlamentarni i tako dalje. I da mu odgovara da što više izbora istovremeno, to ima veze i sa onim njegovim imenom u vrhu liste i tako dalje. A najviše mu odgovaralo kad su izbori, kad se i njegova lična sudbina pita. Kad su i predsjednički. E sada, zašto opozicija odjednom traži to što Vučiću najviše odgovara? Možda su tu nešto... Evo je vrlo jedan psihološki, razumete? Znači, to je malo tema koja je nametnuta. Jednostavno, ona nije suštinski bitna. Zašto? Znači, izbori čak i da su svi razdvojeni, ali psihološki. Jer vi mislite kad bi Vučić izgubio, na primjer, da su lokalni izbori sami, da izgubi 15 gradova, da bi njegov legitimitet i kao predsjednika bio baš tako neupitan. Razumete? Znači, ovdje postoji jedan efekt tsunamija, bili izbori odvojeni ili neodvojeni. Razumete? To je
ja uvek pravim paralelu 96. 97. kad je opozicija uzela ne znam koliko gradova bitnih. Da, nego nemaj sad... Da li bi sada Vučić mogao da vlada ovakvom sistemu da ima 15 opozicijnih opština u Srbiji, to tipa ozbiljnih gradova? Ne, ne, nego je pitanje zašto sad opozicija odjednom hoće ono što do juče nisu hteli i što su govorili da samo Vučiću odgovara ti spojeni izbori. Pa možda je to politička procena, ali sigurno se mora donositi na osnovu nekog javnog mijenja odluke, ali jednostavno, zar je mislite kada bi Vučić izgubio parlamentarne izbore, SNS, da bi on ostao predsjednik Srbije, on bi samo možda podnio ostavku čovjek, razumije. Ne bi ostao neko kohabitaciju, zamislite kohabitaciju Vučić predsjednik države, a pa, ne znam, premijer iz ove plerovske opozicije. Ili zamislite Savez slobodnih gradova, opozicioni, a vlada, a ne Brnabić. To su vrlo onako situacije koje bih ja volio da vidim, ali ne mogu da ih zamislim. Da, ono što... To može također da bude... Izbora će... Je, jasno je da će izbora biti. Vučić je već rekao da želi da ih ima do godine. Da. I to je jasno. E sada, ovo može da bude, pošto Zoran stalno ponavlja to psihološki. Psihološki, opozicija će moći da, kad god budu izbori, da kaže konačno smo se izborili za izbore. Znate, možda je i to psihološki. Ko je iznudio izbore? Ko je naterao da se ide na izbore? Ja ne vidim da je da je ugrožen legitimitet vlasti ovim brojem ljudi. Tako da je ovo možda pokušaj opozicije. Jer, znate, ja sam prijatno u korist opozicije iznenađena za njih, što su ipak uspeli da održe ove proteste. Jeste opao strahovito broj ljudi, ali u protesti su se održali. I oni traju, oni nisu takvi da nateraju vlast da proverava legitimitet, da proverava da li još ima podršku, ali u svakom slučaju, znači, to je vlast je ta koja određuje kad će biti izbori. Mi svi znamo da će ona da ih organizuje kad ona proceni da to vodi ka što većoj izlaznosti, da to vodi ka što boljim izgledima vlasti na svim izborima. Da, isto psihološki, kao kada je bilo 100.000 ljudi na ulici. To isto možda stvori iluziju da sad niko nije za Vučića. Ili kontra. Sad, ako je malo ljudi na ulici, nisu ti koji sad nisu na ulici promenili mišljenje. Razumete? Znači, uvek to je... Zato je bolje istraživanje raditi u nekim mirnijim situacijama kada bez povišenih emocija. Samo što je opozicija imala taj problem što je imala nekoliko tih rascepa, raskola, znate, neprijatnih. Tako smo se nekako sad saglasili da imamo tu jednu jaku, čvrstu stranku kao što je Srpska napredna stranka, o kojoj si ti, Zorane, malo pregovorio, njihova organizacija. A nisu oni baš iznuta toliko čvrsti. Šta imamo? Mislim, oni su, dobro, organizacijano. Pazi, oni imaju, njihovi su sukobi potmuli, idu ispod žita i svi se vode uz citiranje i pozivanje na vođu. To je takav mehanizam. Šta imamo s druge strane? Da, to sam dao da kažem. Sad smo imali te... Šta je alternativa? Mislim, da je taj raskol u Narodnoj stranci. Ali, znate ono što je zanimljivo za izbore? Ako budu izbori, ono što se prekida, to je sednice Skupštine. I sednice Skupštine, ne verujem da će da se održavaju, ovo je nemoguće pratiti. E sad, ono što mene čudi u tom zahtevu za izbore je to što ja, kao što... Dakle, ja sam uvek mislila da je bojkot strašna greška bila opozicije. I mislim da je opozicija posle ovih posljednjih izbora na kojim je učestvovala vrlo na neki način popravila svoju situaciju. Jer smo videli neke nove ljude u Skupštini i ako ništa, to je pomoglo brendiranju ili prepoznatljivosti ili političkoj snazi tih ljudi koje smo gledali na televiziji. Dakle, prenosi televizijski sa sednica parlamenta su bili od koristi, po mom mišljenju, opoziciji. Sad, i to me malo čudi zašto im odgovara da to prestane i da Skupština, to nisam razumela dobro. I možda ja nisam ta ciljna grupa, ali ne mogu da shvatim šta misli da mogu da dobiju sa onim nastupom bukačkim u Skupštini, onim... Da, svakako sam htjela i to da omogućavanje donošenja rebalansa budžeta. To mi je potpuno... To možda Zoran ima neko psihološko objašnjenje i za to, ali ti su raskoli prilično neprijatni. Ja sam gledala tog Đorđa Miketića na N1 i on 5 puta čovek ponavlja. Sad je momena da budemo jedinstveni. Zašto nam je ovaj Ćuta uz prasak izašao kad smo se dogovorili sa njim da neće biti nikakvog praska kad izađe i tako. Dakle,
ovo nije planirano, ovo sa Ćutom i Miketićem, što se desilo ovaj sukob oko ekološkog ustanka, oko te Facebook grupe, to nije trebalo da pokvari ovaj utisak. Dakle, vidi se da je razočarana opozicija koja organizuje proteste, što je došlo do tog raskola koji bi ima jedno, videla sam nastojanje da se to predstavi kao bura u čaši male vode, ali ono, svaki takav raskol razgoliti situaciju. Vidite da je Đorđe Miketić predstavnik one velegradske elite, a da je Ćuta u ovoj situaciji ta periferija koja pokušava da se stavi u centar političkih zbivanja, ta periferija koju je Aleksandar Vučić davno mobilisao, ti društveni staleži koje je on izveo na političku scenu i napravio od njih ljude koji odlučuju ishod izbora. I tu je i uvek tako, koliko god se trudio Đorđe Miketić da spusti loptu, da kaže nemojte sad o tome da pričamo. Ja nisam zato da se sad te stvari govore. Ipak to, ipak se vidi te se ogromne razlike vide i vide se ta neka sa visine, znate, odnos prema tim malim grupama koje doduše jesu izdejstvovale jedine pobede protiv ove vlasti na terenu, jeli, i dovele te neke glasače, ali se vidi da ko odlučuje i ko vodu nosi u tem delu. Tako da možda je ta odluka o izborima je nešto oko čega se opozicija mogla ujediniti i to joj je pružilo priliku da kaže mi smo svi složni protiv Vučića. Da. Evo to. Je li to ono što hoće da vide opozicioni birači? Te pištoljke, te vuvuzele u Skupštini, ono što smo gledali pa da, pet je prvo isto ovo. Ja se slažem da je opozicija dobila jednu tribinu u Skupštini, da je dobro što je opozicija u Skupštini i da je to ne samo ogolilo, to je ogolilo, kao što su neke stvari ogolili opoziciju, ali je ulazak opozicije u parlament je još više ogolio vlast, razumete. Kad pogledamo isto kako izgleda struktura vlasti u Skupštini i ponašanje, to je isto jedan indikator, jedna slika. Ali meni nije jasno što se ne prenose Skupština na prvom programu RTS-a. Ja ne znam šta na prvom programu... A to nikad nije bilo. Ali ja ne znam šta ima bolje. Šta ima na prvom programu RTS-a bolje od Skupštine? Mislim da je drugi program bolji RTS-a po sadržaju od prvog. Pa svi imaju drugi. Što? Kogod hoće da gleda Skupštinu, može da gleda na drugom. A što ne na prvom? Kad je to interesantno, razumete? Pa znam, ali oni imaju programsku šemu. Mislim, to bi bilo jako teško, ali dobro, ajde da imate. Kako, na primjer, sad kad je košarka da prenosite Skupštinu? Evo, baš tog dana kad smo mi igrali, vidjeli ste, to je bilo u Skupštini sa tim vuvuzelama. Kad traje dva sata prije košarke i posle. I to bi čak bio odličan paket. Pa dobro, da. Košarka i Skupština, razumete? Nisam sigurna da gledalci to baš žele, da bi to bilo dobro gledano. Ali opoziciji bi odgovarao. Nisam sigurna da bi gledaoci bi to voljeli. Ali ja mislim da je to zanimljivije od mnogih sadržaja. Jer zaista svako ko želi da gleda drugi program može da gleda. Ali ovo sam još htela da vas pitam za kraj. Mislite li, vidjeli smo ponovo te izjave iz redova opozicije, da je važno da se svi ujedine, i leva i desna opozicija, kako bi se srušila vlast i kako bi oni došli na vlast, pa kažu nije to održivo na duge. Ja ne volim koleginice, ver, srušimo vlast. To mi deluje kao nešto nas. Da, pa dobro, oni tako kažu. Kao kad SNS kaže da se dočepaju vlasti. Kao da su 2012... A ja sad njihom citiram. Kao da je 2012. SNS nežno prigrlila vlast. Dobro, dobro, evo, ja sam njih citirala. Oni to kao kažu, da srušimo ovu vlast, pa ćemo onda, to nije održivo na duže staze, pa ćemo onda da vidimo šta ćemo dalje. Onda ćemo nulta tačka, pa idemo od početka. To je nemoguće. Mislim, to su naši mitovi o nultim tačkama. Znači, kad mi dođemo, sve se menja. Evo, SPS je živi dokaz da nema nulte tačke. Neće, ako nekad SNS ne bude na vlasti, pa neće oni nestati, razumete? To će, oni će dalje biti prisutni u raznim oblicima. Nego li mislite da je moguće da se svi ujedine, to tako i levi i desni? Jedina šansa da se Vučić ugrozi, mislim, politički, je da svi džumle budu zajedno. Znači, svi koji su opozicija, ali da se detektuje ko je opozicija, razumete? Jer ovde je vrlo bitno... Ko to odlučuje? Mi delimo... Ko detektuje? Ko je detektor? To nije lako. Čak i za nas nije lako. I to je vrlo perfidna igra, razumete? Vučić je majstor tu istoru. On je majstor fragmentacija i majstor mistifikacija. Mi imamo
tri vrste partija. Partije vlasti, to je jasno definisano, to sam rekao. Partije desnice i partije centra i levo od centra. Ne kažem desnice i desno od centra. Nema centar, desnica i ka centru. Znači, samo levo i samo levica, centar i levo od centra. Znači, ali desnic, i tu je ova proevropska opozicija isto, ona je fragmentisana, ali se zna otprilike ko je. Kod desnice postoji vrlo jedna velika konfuzija. Ko je tu ko? I tu postoji jedna igra detekcije da se na neki način i oni saje među sobom, da se razjasne koga, ko tu koga podržava. I ja uvek govorim ono pitanje, jedno od ključnih pitanja političke scene, da li Vučić ima kontrolni paket akcija na desnici. Ja mislim da su njegove akcije na desnici da je jako dobre. Isto samo htjela da kažem na vaše pitanje. Oko toga, da. Znate šta je tu ključno? I sad ću da pohvalim koleginicu sa N1, Jovanu Štetin, čiji sam razgovor sa Đorđem Miketićem gledala. E, ona je postavila to ključno pitanje. Šta je... Ona kaže, za vaš pakt o nenapadanju je sad malo kasno, jer je sve izašlo na vidjelo. I onda ona kaže, šta je garancija biračima da vi niste trenutno malo kad tražite izbore, ćete sve da prikrijete i govorite nemojte sad o tome, nemojte da produbljujemo razlike. Šta nam je garancija da ćete vi posle, ako dođete na vlast, da budete u stanju, da budete jedinstveni, šta će ko... Znate, jer ja sam vidjela... Ovom ćuti se ljudi rugaju i kažu pa čekaj, on hoće da ruši vlast, jeli? On ćuta ne beži od te formulacije, a njemu Đorđe Miketić ukrao Facebook stranicu, pa ukrali bi mu državu sutra. Eto, tu je problem sa tom pričom. Sad ćemo da svi budemo za izbore, znači, a ova Zoranova pitanja, ova Zoranova ključna pitanja, šta ćemo sa Kosovom, šta ćemo sa ovim, to... Sumnjam da ćemo da vidimo da se raspravlja i na tim profesionalnim, pod navodnicima, televizijama, jer nećemo to da radimo, da se ne bismo delili, pa da narod stekne utisak da nismo jedinstveni. Šta ćemo sa Srebrenicom, šta ćemo sa Kosovom, šta ćemo sa Rusijom, sa sankcijama? Nekad opozicija očekuje da vlast reši afere koje su nastale za njeno vreme. To je kao SNS je imao čuvene 24 privatizacije, gde je pobrojio sve grehove DOS-a, i rekao će to rešiti. Ali samo da vas pitam za kraj, pošto ste malo pregovorili, čega je sve majstor Vučić, čega je majstor opozicija? Pa opozicija je, bitno je da postoji, mislim, u ovom trenutku. Jednostavno, ja kažem, mi smo ponovo u 89. godini. Znači, da li nama treba više partijski sistem i da li ćemo mi na tome... Iste su dileme kao 90. godine. I to je tragedija ovog društva. I ja, izvini, samo kad kažem, juče kad je rekao Vučić da je najjeftiniji hleb u ovom regionu, daj da mi napravimo izbore kao što imaju druge republike u regionu. Ajde napravimo te standarde. Ako ih jurimo i uspevamo svaka čast za puteve, ajde napravimo izborni proces kakav ima u Crnoj Gori i u Hrvatskoj. Samo sam htjela da kažem, važno je da ima opozicija, a sad je važno da postoji i ova televizija, N1 i ta opozicija, zato što je važno da postoji nešto što prepada vlast, što brine vlast i zato što to svakom treba. Dakle, to je dobro. Hvala vam mnogo na ovom gostovanju. Nemamo dalje vremena da sada širimo ovu priču, ali ćemo pričati još svakako. Isteklo nam je vrijeme.